Moje ime je Miroslav Šokčić, ne mogu reći sam član lokalnog odbora jer i takve stvari nemamo, znači ovo je samo organizacija. Drago nam je i da, grupa građana, čast nam je da je Saša Suboticu izabrao kao prvo mesto koje je posetio u svojoj kampanji koja je tek počela nakon što je proglašena izborna lista. Na njoj ima nekoliko Subotičana, ne bih u stvari ništa dužio, prepustit ću reč Saši, pa posle ću li spala. Hvala. Mi mislimo da je centralni problem Srbije parazitski partijski sistem koji su izgradile stranke na vlasti. Taj sistem je, njegove temelje je učvrstio Boris Tadić, a preuzeo je Aleksandar Vučić i usavršio taj sistem. Radi se o desetinama hiljada partijskih zaposlenih kadrova koji rade u tom javnom sektoru. Inače, naš javni sektor zapošljava preko 700 hiljada ljudi. To nas na godišnjem nivou košta preko 1,5 milijardi evra samo za plate tih radnika koji su partijski kadrovi sa kupljenim diplomama uglavnom, a ceh plaćaju svi građani Srbije. Taj sistem finansira političke stranke. One bez tog sistema ne mogu da funkcionišu. Ljudi koji vode kampanje se finansiraju iz tog sistema. Znači, oni nemaju volontere, oni imaju ljude koje plaćamo svim. Taj sistem pored sebe ima i komponentu burazerske ekonomije, gde određeni privrednici, mala grupa, ima posebne veze sa čelnicima stranaka, imaju razne vrlo dobre ugovore sa javnim preduzećima, dobijaju subvencije od države, imaju razne privilegije, na taj način izvlače dodatno. Treća komponenta je, ta ista burazerska ekonomija uzima kredite od banaka. Pa recimo, Agrobanka, pa Metals banka, Razvojna banka Vojvodine, pa Privredna banka Beograd, pa sad Univerzal banka. I kako uzimaju te kredite, a ne vraćaju ih i propadnu kao firme, a banke ne mogu da naplate te kredite, pogodite ko plaća ceh. Simple. To su milijarde. Taj sistem nas strašno, strašno mnogo košta. S druge strane, gušimo privredu, to privatni sektor koji stvari generiše dodatnu vrednost, ne samo nerazumnim poreskim opterećenjem i nametima, nego i neviđenom birokratijom, papirima, neverovatnim procedurama koje morate da zadovoljite. Evo ovaj čitav izborni proces nam u stvari govori, ako pogledate malo šta smo sve morali da uradimo, nam govori o tome koliko se komplikovana procedura pravi. Recimo, za svakog kandidata za poslanika treba da pribavite uverenje o državljanstvu, uverenje o biračkom pravu, uverenje o prebivalištu, a nije vam dovoljna lična karta na kojoj sve to u suštini piše. I na svakom tom mestu morate taksu da platite, na svakom tom mestu morate neki pečat da dobijete, mi smo država pečata. A to ima smisla kad malo razmislite, pošto za svaki taj pečat treba da bude neko radno mesto negde, koje mi na kraju treba da platimo. I to je u stvari centralni problem Srbije, zbog toga ne možemo da gradimo. Kako društvo želimo da gradimo? Pa želimo da gradimo društvo u kome je bitan integritet i sposobnost ljudi, a ne klimanje glavom. I društvo u kome živimo od rada, a ne živimo od privilegija. Važno je ono šta znate, a ne koga znate. I da posledice trpe prevaranti, a ne prevareni. I da se stide ne oni koji su oblačeni, nego oni koji blate, koji lažu. Znači, nama tako društvo treba.
Treba nam takođe humano društvo koje vodi računa o socijalno ugroženim kategorijama. A to možemo da radimo tako što ćemo razdvojiti socijalnu politiku od ekonomske politike. Ekonomija treba da se bavi efikasnošću, kvalitetom, da bude izložena tržištu i konkurenciji da bi postigli efikasnost i kvalitet, a s druge strane država treba da se bavi socijalnim sistemom. Šta treba socijalni sistem da sadrži? Pa treba da imamo univerzalnu socijalnu zaštitu. Znači svaka porodica koja je socijalno ugrožena treba iz budžeta da dobija socijalnu pomoć. Ja sam živeo u Nemačkoj, u Kanadi, u Americi, u svakoj od tih uređenih država imate uređen sistem socijalne zaštite, univerzalan. A on kaže ovako, kad je porodica socijalno ugrožena, popuni jedan formular u kome kaže mi smo socijalno ugroženi i traži pomoć države. I onda država odredi koliku pomoć može da isplaćuje. I recimo, kad bi prevodili taj kanadski sistem na Srbiju, to bi bilo nekih 15.000 dinara mesečno po porodici, plus 5.000 dinara po dodatnom članu porodice, tako da recimo tročlane porodice dobiju 25.000, četvoročlane 30.000. Ništa vas ne pitaju kad tražite socijalnu pomoć. Ali, slučajnim izborom se biraju ljudi koji su kontrolisani. I ne do vam Bog da varate državu. Odnosno poreski obveznik. E sad se postavlja pitanje da li mi možemo takav jedan socijalni sistem da platimo. Po procenama u Srbiji oko pola miliona porodica je socijalno ugroženo, to je 1,5 miliona građana. Za taj broj građana i porodica potrebno je oko 1,5 milijardi evra na godišnjem nivou da bi dobili ovakvu socijalnu pomoć. Da li to možemo da platimo? Može. Jer naš sadašnji sistem socijalne zaštite košta, pogađate, 1,5 milijardi evra. Ni evro više. Samo taj novac odlazi na razne strane i ne dolazi do ljudi kojima je socijalna pomoć zaista potrebna. Onda imamo pitanje zdravstvene zaštite. Ustav kaže da svi građani treba da dobiju zdravstveno osiguranje. A onda zakoni i podzakonska akta regulišu kako overavate zdravstvene knjižice. Pa je li to može? U pravnoj državi ne bi trebalo da može. Zato što ono što piše u Ustavu ne možete da to smanjite u zakonskim rešenjima i podzakonskim aktima. Znači, treba nam i takav sistem. Onda kod penzionog sistema, ne znam jeste čuli onu priču o 200 evra penzije za sve. Pa to je kad neko zlonamerno izvrne priču, izvuče naslov koji nema veze sa onim što je stvarno rečeno. Penzioni sistem treba da ima jednu komponentu koja je socijalna, jednaka za sve građane, i komponentu koja je ekonomska, u kojoj svak sam za sebe odvaja novac za kasniju penziju. Socijalna komponenta ide iz budžeta i kaže se svaki građanin koji napuni 65 godina života, imao jedan dan radnog staža ili ne, treba da dobije socijalnu penziju. Zašto? Zato što smo humano, odgovorno društvo, i vodimo računa o starijim građanima. A ovi koji su štedeli posebno, odvajali doprinose, trebaju da dobiju ekonomsku penziju. E sad, kad pogledamo takav jedan sistem i pitamo se da li sve to možemo da platimo, odgovor je da, ali ne može i to i parazitski sistem. Znači, jedno ili drugo. Ja ne znam šta bi vi voleli, pretpostavljam, ali ja sam odluku donio. Treba demontirati parazitski sistem da bi napravili sistem primeren čoveku. I verovali ili ne, možemo to da platimo. Ako demontiramo glavni trošak koji imamo u budžetu. Sad, pre nego što sam ušao u vladu, ja nisam poznavao Aleksandra Vučića, odnosno upoznao sam ga jedno godinu dana pre nego što sam ušao u vladu i to na jednom utisku nedelje, ne znam da li ste gledali. I to je bio jedini kontakt koji sam imao sa njim pre. I onda mi je ponudio godinu dana kasnije ministarstvo privrede. Sad ja se bavim kritikom ekonomske politike i drugih politika u državi u poslednjih 5-6 godina, tako da sam tu priliku iskoristio. Znate, ako se bavite kritikom nečega i da vam se šansa da nešto uradite, onda je, barem ja je, prihvatam. Naravno, tu su bila pitanja i sa moje strane u to vreme, da li je tu, da li su iskreni, da li zaista želi promene, ali ima samo jedan način da proverite. A to je da
uđete i nešto pokušate da uradite. I pre nego što sam ušao, rekao sam, ovo su reforme koje nam trebaju. Napisao, detaljno razradio poslovnu, su rekli, odlično, to je, hoćemo to da radimo. Ja sam pitao, ako budu izbori, hoćete odustati od reformi? On je rekao, ne, ovaj, nas interesuju reforme, popularnost nije bitna i ili mi hoćete. Ja sam rekao, dobro, posle toga smo seli, napisali ekspoze premijera. Koliko vas je čitalo ekspoze? Je li iko shvatio ozbiljno? Ja sam ga shvatio ozbiljno i ozbiljno je pisan. Ekonomski deo je ozbiljno pisan. I tamo smo rekli pet ključnih ekonomskih reformi. Jedan regulatorna reforma i prvi korak su na četiri zakona o kojima smo govorili. Privatizacija, stečaj, rad i planiranje izgradnje. Drugi je smanjenje nameta na rad, poreskog opterećenja. Treća je uvođenje reda u preduzeću restrukturiranja, njih 153, koji nas godišnje koštaju 750 miliona dolara. Četvrti je uvođenje reda u javna preduzeća, Srbija gas, železnice, znači sva ova preduzeća koja su veliki gubitaši, koji su ovaj, dužni sad milijarde. I peta je problem kamatnih stopa u Srbiji, koji su previsoke, sa njima ne možete da poslujete normalno, i razlog za visoke kamatne stope je s jedne strane potpuna pravna nesigurnost u društvu, znači nismo sproveli reforme, a s druge strane sproveli smo katastrofalnu pljačkašku privatizaciju. Novi vlasnici, povlaka menadžeri, su umjesto da razvijaju posao, uzimali kredite od banaka, opterećivali te firme velikim kreditima, izvlačili novac preko offshore kompanija na svoja povezana lica i time i doveli u problem. I oni nisu bili zainteresovani za to što su privatizovali, nego za offshore firme i načine kako da izvuku taj novac napolje. I uveli čitav bankarski sistem u problem. Ti nenaplativi krediti su negde pola aktive banka. Pola. I onda, šta banke rade kad imaju taj problem? Pogađate te troškove, guraju nazad u kamatne stope. I privreda ne može da se kreditira. Znači, to su bile reforme i onda sam ušao u vladu i one su počele da otpadaju jedna po jedna. Prvo su otpali nameti na rad, njihovo smanjenje. Tražili smo veliko smanjenje. Prvo, smanjenje doprinosa na teret poslodavca sa 17,9 na 10%. Takođe, uvođenje progresivnog oporezivanja, smanjenje doprinosa na teret zaposlenih. Kako bi izbalansirali sistem, jer kod nas je ako zaradite 300 evra, da bi poslovali legalno, 120 morate da date državi. Složit ćete se, to je nerazumno. Nigde u svetu to tako ne funkcioniše. Na prvi 300 evra koje zaradite, plaća se minimalan ili nikakav porez, a onda polako ti porezi rastu kako zarađujete više. I onda je sistem izbalansiran. Kod nas, ako na 300 evra 120 morate da date državi, vama ostane 180, to generiše ogromnu sivu ekonomiju. Veliki broj preduzetnika se spašavao, odnosno spašavao svoje firme time što je prestao da plaća porez i doprinose u dogovoru sa radnicima. Jer i radnik kaže, pa bolje mi je da nešto imam nego da nemam ništa. Imamo sivu ekonomiju koja je 30% bruto društvenog proizvoda. To nijedno društvo ne bi moglo da izdrži. Znači, moramo da smanjimo namete na rad, to je odbijeno. Govorili su da to ne može da se plati, a kad smo rekli, ajde da skrešemo javni sektor, ove partijski zaposlene, rekli su, to ne možemo. Pa ajde da skrešemo arčenje novca iz fonda za razvoj, ja mi to ne možemo tu smo. Znači, gde god krenete, ništa ne može. Zato što u svakom tom delu moraju da odustanu od svojih privilegija. Onda su otpadali u bankarskom sektoru, tu guvernerka nije htjela ništa da radi oko toga, to je komplikovano i da ne diramo taj deo. Onda oko javnih preduzeća, gde da diramo svoje kadrove, a kako i da diraju kad je recimo kum Aleksandra Vučića, direktor EMS-a, kad je direktor RTB Bora, vodi kampanju SNS-a u Boru, Železnice Srbije, genijalac iz Grocke. Mislim, to su sve zaista strašne stvari. I tu se ne radi o nekim malim novcima, tu se radi o velikom novcu. Zamislite, imate rasturenu železničku mrežu, vozovi nam na određenim delovima idu 15 km na sat, a vi investirate u lokomotive i u vagone. Pa
kakvog to smisla? A plaćamo penale kad nam vozovi kasne kroz zemlju, recimo kad nose kargo neki teret. A to je i najisplativiji deo železnice. Znači, potpuno okrenuto. A u isto vreme zapošljavamo ljude bez problema. Znači, taj sistem je jednostavno neodrživ. Znači, sve stranke će da vam se kunu kako jeste, nećemo partijsko zapošljavanje, nekako ispadne uvek kako dođemo do vlasti, nakon toga, šta da radimo? Ista stvar kod korupcije. Evo, pričamo korupcija, svi su protiv korupcija, kad kaže da transparentnost. Jesmo videli jedan ugovor. Recimo, vi se sećate da nam je Aleksandar Vučić obećao 20. februara ugovor između JAT-a i Etihada. Se sećate to? Da. Jesmo videli? A što nećemo videti taj ugovor? Zato što šta? Pa, pročitala bi javnost. Onda nije bilo rekao ministar privrede protiv prvog potpredsednika, nego će biti piše tamo. Recimo, slikamo se Mercedes i Ikarbus. Evo, danas je direktor Ikarbusa priznao da je Ikarbus kupio jednu šasiju od Mercedesa. Ja to znam, ja sam mu dao pare da kupi jednu šasiju. Tražili su 10 miliona evra. Ja sam tražio kao, moramo nešto da radimo, dobro je, dobit ćete taj mali novac za šasiju, a morate da pravite poslovni plan. Ako ćete nešto s Mercedesom da radite, to ne može biti samo grad Beograd kupuje autobuse, pa za njih pravi Ikarbus da bi Mercedes prodao svoje šasije, nego mora da ima neku širu priču, jel? Naravno nje ne. A s druge strane, ovaj prvi potpredsednik ili PPPPV, a to je prvi i poslednji prvi potpredsednik, pošto je ta funkcija izmisljena, ona ne postoji i neće dalje ni biti. Govori o investiciji Mercedesa u Srbiju. Pa na isti takav način i Apple investira u Srbiju. Kupujemo njegove telefone. I to samo po sebi ne mora da bude loše, ali ne možete da lažete ljude i da govorite nešto što nije. A ovo nije investicija. Ja sad, meni bi bilo mnogo drago da kad se bude sliko u tom jednom autobusu na jednoj šasi, da ponese sa sobom i taj ugovor. Jer mene mnogo više taj ugovor interesuje. Ja sam ga video, ali ja bih volio da ga vidim. Isto tako, ja ti je i kad bih volio bi da vidim. Takođe, ugovor sa Fiatom. Volio bi da ga vidite. I ugovor za NIS. I to bih volio da vidite. E sad, recimo, pitaju vas da li je Fiat dobra stvar za Srbiju. Pa dobro, kad slupate pola milijarde evra, mislim, ne mogu sad da kažem da bi to da zatvorimo sad. Ali ima prva lekcija na prvoj godini ekonomije, ne znam koliko je vas ekonomista. Onda ona kaže, resursi su ograničeni. Oskudni. Da resursi nisu ograničeni, ekonomija kao nauka ne bi postojala. Svak bi uzimao onoliko koliko mu treba. Ali pošto su resursi ograničeni, onda je valjda zadatak da ono malo što imamo, damo na ono mesto gde će nam dati najbolji rezultat. Da li je Fiat to mesto? Ja bih rekao da smo za pola milijarde evra mogli da sprovedemo, recimo, poresku reformu i da rasteretimo sva privatna preduzeća, da smanjimo namete na rad i da čitav sistem promiše. Pazite, u Srbiji je zapošljavati skupo, a posedovati jeftino. Znači, kad radite i pokušavate da stvorite profit, onda država legne na vas. A kad počnete da stvarate profit, a to je obično rezultat nekog monopola, pošto ako nemate monopol, već su vas udavili pre nego što ste došli do profita, e, onda vas puštamo da uzimate profit. Nekako je nelogično, jel? U Americi je profit za korporacije 3 puta veći nego u Srbiji. I veći je za velike nego za male. A to je najkapitalističkija zemlja na svijetu. U Americi se na prvi 10.000 dolara koje neko zaradi, porez je nula. Jer se kaže, kad čovjek zaradi onoliko koliko mu je potrebno za biološko održanje, nekako je i nemoralno i kako god hoćete drugačije da se uzima bilo šta. A kad zarađujete više, onda treba da platite više. Da li oni bogati imaju problem sa tim? Verujte, nemaju. Zašto nemaju? Zato što znaju da bi zaradili mnogo novca, potrebno vam je uređeno društvo i mnogo ljudi koji igraju po istim pravilima.
Kogod genijalca da uzmete, stavite ga na vrh planine, ništa neće zaraditi. Tamo ničega i nema. Trebaju vam drugi ljudi. Treba vam uređeno društvo i drugi koji igraju po istim pravilima. I onda razumete da kad iz tog zajedničkog resursa izvlačite više, da treba da platite i viši porez, veći porez, da bi se sistem finansirao. A šta se najviše finansira? Pa sistem socijalne zaštite, zdravstvena zaštita itd. Po meni najbolji model društva je kanadski model, australijski model, koji imaju odličan balans između tržišne ekonomije i efikasnosti s jedne strane i jake socijalne zaštite i humanog društva s druge strane. I napravili su odličnu podelu. E sad, da li to znači da je tamo savršeno? Pa nije, naravno. Svako društvo ima svoje probleme. Ali verujte, ja bih radije da imamo te probleme nego ove probleme koje imamo. Jer ovim, s ovim problemima niko ništa ne može. Ja sam sa Aleksandrom Vučićem ušao u sukob odmah nakon prvih 10 dana. I sukob potiče od toga što je tražio da, inače kod nas postoji potpuno nepoštovanje institucija sistema. Ja verujem da to znate. Ministarstvo privrede je institucija sistema. Ono čime se bavi Ministarstvo privrede je napisano u zakonu u ministarstvu. Ja ne moram nikog da pitam za dozvolu. Zakon mi daje dozvolu, a Skupština mi je dala ovlašćenje. Ako mi date svoje mišljenje, ako sam pametan, a mislim da jesam, ja ću ga uvažiti ako mislim da je dobro. Proverit ću. Ali ne možete da mi naložite da nešto uradim. Nažalost, Aleksandar Vučić to tako ne shvata. Pa mi je recimo posle 10 dana stiglo na sto da je ovo nešto što bi ja trebao ispred Ministarstva privrede da predložim vladi. Mi smo uradili analizu i rekao sam ovo ne valja. Napisao izveštaj i rekao mi ovo nećemo predložiti. I od tada su počeli sukobi koji su eskalirali do kraja mog mandata. Sve štetne ugovore smo zaustavili. Ja ću ponoviti. Sve štetne ugovore smo zaustavili. Ni jedan kompromis nismo napravili. Postupali smo isključivo po našoj savesti, po zakonu i po sposobnosti, odnosno ono što smo uspeli da uradimo, uradili smo na taj način. A svakakve stvari su nikad napravili. Zaustavili smo Vršačke vinograde. Ne znam koliko se sećate te epizode sa Vršačkim vinogradom. Imate vinograde koji su procenjeni na 15 miliona evra. Nekako su zaboravili u tu procenu da stave i grožđe na čokotima koje je vredno još nekih 5 miliona. To su zaboravili. Pa su zaboravili 11.000 hektara zemljišta koje je država dala Vršačkim vinogradima u zakup. To su zaboravili. Imali su i zaliha vina 5 miliona evra. To je vam je kao keš, znači da su išli da prodaju, uzeli bi taj keš. I onda su krenuli u privatizaciju i 3 dana pre privatizacije doneo prethodni ministar propis koji kaže bude licitacija, niko se ne javi, cena se obori na 50%, niko se ne javi, cena se obori na 30% i pojavio se jedan kupac, sačekao prvu licitaciju, sačekao drugu i dobio za 5 miliona eura. Znači, imam zalihe vina vredne 5 miliona evra, imam grožđe na čokotima vredno 5 miliona evra i sve ostalo pored toga i sve to dobija za 5. Ali to nije bilo dovoljno. Nego su jednom tom investitoru, pre nego što je bila licitacija, dali subvenciju iz budžeta. I rekli ovako, Vršački vinogradi zapošljavaju 247 ljudi, svi će dobiti otkaz, država će platiti otpremnine za sve ljudi. Pojavit će se na birovu jedan dan, a onda će ovaj investitor koji je kupovao opremu i zalihe i to sve od investitora dobiti subvenciju od 6.000 evra po radnom. Zamislite sad da su dali oglas i kazali ovako. Dajemo vam Vršačke vinograde za dž, uz njih dobijate još 5 miliona evra na ime subvencija, kako bi se ljudi javili. To smo poništili, to je rađeno direktno iz kabineta. I o tome sam pisao u tekstu ostavke. I slični takvi ugovori, prva petoletka i tako dalje. E sad, kako to da ništa od ovoga ne dolazi do javnosti? Sad dolazimo do one ključne komponente koja u stvari predstavlja mrak, odnosno šarenu lažu koja je stavljena ispred građana Srbije, a to je kontrola medija. Nju je započeo, odnosno sistem napravio Boris Tadić,
usavršio Aleksandar Vučić, postoji potpuna kontrola nad tabloidima i ogroman strah i autocenzura u normalnim medijima. I oni jedan po jedan lako prelaze u tabloidni deo. To je katastrofa za društvo. Jer oni predstavljaju ključnu komponentu demokratije. I onda kad u tim novinama i na televiziji, Pink, na primjer, i takvi kanali, dobijate uvek jednu te istu informaciju. Ona vam izgleda kao istina. Onda vam televizija izgleda kao istina, a život izgleda kao fikcija. Malo se čudite, okrećete se oko sebe, nema ničega, ali kažu vam preko ekrana da je sve okej, da je sve super. Taj sistem je duboko pogrešan. Ja sam se pojavljivao u tim tabloidima i to je direktno naručivano iz kabineta. Znači, kako smo imali konflikte, tako su puštali neistine, poluistine, laži i razne priče. U jednom trenutku je moja ćerka izašla na malo, devojčica izašla na naslovnu stranu Kurira. Gde su insinuirali da je otac prebio dete i da je završilo u urgentnom centru. Ja vam ne želim nikad u životu da vam se to desi, stomak mi se okrenuo, još uvek mi se zgrči kad na to pensam. To je dubina do koje se ide. Da li ima nade za nas? Jedan problem je opozicija. Umesto da bude opozicija, da govori o ovim stvarima, oni svi imaju neku šemu. I svi gledaju kako da dođu do deo kolača. Ili su bili na vlasti, pa bi sad da se vrate delom, zato što drugačije ne mogu da se finansiraju. Ili su već pravili neke dilove, kao jedna stranka koja je čiji šef, porodična firma mu ovde zakupljuje Fidel. I hteo da uzme kredit od fonda za rad. A kredit ide... Zadužio sam se kod komercijalne banke, imam visoke kamatne stope, ne mogu to da plaćam, pa je tu fond za razvoj da da 1,5 miliona evra, tim novcem da otplati skupi kredit kod banke, dobije grace period, dobije 2% od države, a ta banka još daje garanciju, pa njoj plaća 4% nema garancije. Ja sam rekao ne zato što se radi o njemu, nego zato što takav model treba ukinuti, ja sam ga ukinuo. Onda me Vučić pozvao i pitao, odnosno rekao, pa što ne pusti, što treba će. I onda me pitao, odnosno onda mi kazao, šta te košta? Pa mene lično ne košta ništa. Nisu moje pare. Međutim, država, odnosno skupština me postavila na ovo mesto da radim posao za građane i poreske obveznike. Znači da vodim računa o tome kako se troši novac. Zbog toga ne mogu. Da su moje pare... Možda bi mu dao nebi, ali to je već druga priča i ne bi morao nikom da odgovara. Međutim, ovako ne može. Onda smo uveli transparentnost trošenja budžetskih sredstava. Ne znam koliko su to, niko nije to dovoljno dobro ispratio. Mi smo svakog meseca, za prethodni mesec, na sajtu objavili svaki dinar kako je potrošen. Ali ne samo po kategorijama, nego tačno kom pravnom licu i kom fizičkom licu je novac otišao. I mislimo da to treba da važi za sve. Bez obzira da li se radi o univerzitetu, domu zdravlja, ministarstvu privrede, fondu za razvoj, nebitno. Znači, to je način na koji se postupa sa novcem poreskih obveznika. Svi ugovori moraju da budu javni. I takođe smo i ugovore stavljali na sajt. Imali smo jednu, pošto sam ukinuo subvencije, to je takođe interesantna priča bila. Napravili smo budžet za 2014. gde smo ukinuli subvencije. Ovo je po radnom mestu. Ko plaća te subvencije? Građani i privrede Srbije. Zamislite sad, jedan privrednik koji proizvodi bojler treba da plati stranom investitoru, njegovom konkurentu koji pravi bojler, da otvori fabriku tu pored njega i da njegovim novcem njemu bude konkurent. Pa ja mogu samo da... Onda sam razgovarao u Austriji sa investitorima, oni kažu, ja, pa sve to što radite, regulatorna reforma, te stvari, to je sve dobro, međutim, ove subvencije na ovo bi bile odlične. Onda ja pitam, a šta mislite počnete da radite u Srbiji? I onda za par godina dođe vaša konkurencija.
ja od vašeg novca, poreskog, toj vašoj konkurenciji dam subvenciju da počnu da rade u Srbiji. Kažu, pa to ne bi baš bilo. Znači, to jednostavno tako ne radi. Šta su uspeli da urade velike korporacije? Uhvatile su čitav region u trci do dna. Znači, mi se ovakvi siromašni takmičimo jedan sa drugim, ko će da im ćušne veće pare. To je propala politika, to moramo obustaviti. Da li će neko da ode u Makedoniju ili Bugarsku ili gde, pa ne interesuje nas. Mi treba se bavimo našom privredom. Jer ako je sistem dobar za našu privredu, bit će dobar i za strane investitore. To mi je najbolji signal da dođe kod nas. Michelin htio da investira. Kaže, investirat će 200 miliona eura. Ja sam rekao, super, i kao traže od države da im da subvenciju 30. Ja sam ih pitao, dobro, kako ćete investirati tih 200 miliona eura? Oni kažu ovako, pa mi smo, oni su već kupili ovaj Tiger, napravili su profita 100 miliona eura. Sedim na računu. Da bi taj novac povukli u Francusku, moraju da plate porez u Francuskoj. A to im se baš ne radi. Tako da, kad imate takvu situaciju, znate da oni te pare neće povući. U interesu im je da dalje investiraju. A kaže, drugi 100 miliona ćemo uzeti kredit iz Francuske. Ja sam rekao, znate kako, mi smo ukinuli te subvencije. I ono što država može da uradi, daćemo vam kredit od 30 miliona, pod istim uslovima pod kojim uzimate kredit od Francuske. Pošto ovaj menadžer mislio da imaju gotov deal, jedva je vrata potrefio kad izlazi napolje. Onda je otišao do predsednika Republike, pa tamo kukao, pa je on dao jednu izjavu, pa sam morao posle toga da kažem, odlično, ali ne može. Pa je onda išlo kod PPPPD-a, pa ista stvar. I na kraju nisu dobili, ja sad očekujem kad će da najavi ovu veliku investiciju. Znači, posao ministarstva privrede je da procenjuje da li je dobro za građane Srbije da tako nešto uradi. A pored ovih 30 miliona evra trebalo su da dobiju da ne plaćaju porez u Srbiji, porez na profit, da dobiju garantovanu cenu komunalnih usluga, koja se neće menjati u narednih 10 godina, cenu vode i tako dalje. Mi smo istinska banana država. I to tako jednostavno ne može. Odnosno, može. Može tako, a onda živimo ovako. Jel? Ako hoćemo da živimo bolje, onda ovo ne može. Oko ukidanja subvencija, sećate se, bila je diskusija, da li se ukida SIEPA, da li se ne ukida SIEPA. Ova agencija za... Tamo je jedna stranka bivšeg ministra instalirala svoje kadrove. Imaju plate 150.000 dinara, od toga kad dobiju platu 60.000 moraju da stavi u stranačku kasu. To je krivična prijava koja je ostala. Pa onda za pojedine sajmove plate plate ga za jedan sajm, a onda isti taj štan naplate za drugi, treći, četvrti, peti i tako. To je arčenje strašno. Za sve to je podnešena krivična prijava, uključujući i Vršačke vinograde. I to ide sve do kabineta prvog potpredsednika. I onda smo ukinuli SIEPU i, odnosno ukinuli im finansiranje od 2014. To pročitate u budžetu. Vlada izglasala budžet. Budžet otišao na Skupštinu. Skupština izglasala budžet. Sedimo na vladi i kaže, kad je Vučić hteo da da subvencije ovim Nemcima što je juče najavio. Ja sam rekao, to je sve super, ali u budžetu nema novca za to. I onda su gledali budžet panično i onda je rekao na vladi, pa ja nisam čitao budžet u detalje, ja sam čitao onako globalno. Ovo možete u stenogramima da nađete. Ja kad ovo što vam govorim, to je otprilike citat. Na vladi se ni o čemu ne diskutuje. I možete to da verujete? Ljudi sede, ćute, glasa se tako što se klikće po ekranu. To je jedan teatar apsurda. Nikakva ekonomska politika tamo nije diskutovana. Premijer se ne meša u svoj posao. Onda ne treba da nas čudi kakve rezultate. Da li sistem može da se promeni? Pa sistem se menja korak po korak. Zakon po zakon, institucija po institucija. U svakoj oblasti
treba da donesete zakon koji ima smisla, koji uređuje tu oblast, da odredite i finansirate instituciju koja će da sprovodi zakon, zatim da imate instituciju koja nadgleda sprovođenje zakona, imate transparentnost koja omogućava javnosti da nadgleda kompletan proces i da nadgleda onoga koji nadgleda. To je recept u uređenim zemljama sveta. Topla voda izmišljena. Mi možemo našu da izmišljamo, ne znam šta će, kad takav sistem postoji. I upravo to smo uradili, recimo, u oblasti privatizacije, ovih restrukturiranja preduzeća, popisali imovinu, napravili zakon kako će to dalje se radi, sprečavamo stvari kao što su vršački vinogradi i tako se uredi jedna oblast. Recimo, šta u pravosuđu treba da radi? Koliko smo puta do sada reformisali pravosuđe? Sve smo uradili, pravili spiskove sudija po kafanama, nema šta nismo radili. Sudove premeštamo, sjedinimo, razdvojimo, samo jednu stvar nismo radili. A to je jasni kriterijum za ocenu rada sudija i tužilaca, da zna kako se meri njihov rad, institucija koja radi merenje, ja, to nadgleda, zatim ujednačena sudska praksa koja kaže ne može po istom činjeničnom stanju dve različite presude, zavisno od toga ko su stranke u postupku, i treća stvar, transparentnost. Kad to uvedete, sistem će sam sebe da očisti. Nekvalitetne sudije neće moći da zadovolje kriterijume kvaliteta, presude neće biti dobre ili neće na vreme završavati predmete. Ujednačena sudska praksa i transparentnost nas dovodi do toga da možemo kao javnost da nadgledamo postupak. Tako se sistem čisti. Nije, zaista nije nuklearna fizika. I tako u svakoj oblasti. Parazitski sistem je napao i ustanove kulture. Zato što tamo imaju mesta u upravnim odborima, znači ima neka kinta da se deli. Inače, u svakoj oblasti samo pratite tok novca. Znači, to je odgovor na sva pitanja. To je sve što se radi. E sad, mi kao narod nismo ni gluplji, ni pametniji od drugih naroda. Nismo ni lepši, ni ružni. Mi smo otprilike kao i svi ostali narodi. Samo imamo propao parazitski sistem u kome živimo. Ako uzmete bilo kog građana Srbije, premestite ga u uređen sistem, počeće da funkcioniše ovaj. Što znači, problem nije u ljudima, problem je u sistemu. Način da krenemo dalje je da demontiramo parazitski sistem i u tom sistemu ljudi će već imati sva rešenja koje nam trebaju. Nama treba sistem radi ljudi i njihovih života i onoga što hoće da ostvare u životu, a ne sistem radi sistema. A to je upravo ono što imamo danas. Naša lista se zove Dosta je bilo, Saša Radulović, broj 15. I ja vas pozivam da glasate za nas ako verujete u iskrenost i ako verujete da ćemo uraditi ovo što sam rekao da ćemo uraditi. I očekujemo da ćemo promeniti Srbiju kakvi god budu rezultati ovih izbora. Kogod bude pravio vladu, koja god stranka iz opozicije bude sa njima ulazila u koaliciju, mi ćemo im pokazati svima kako izgleda prava opozicija. I nećemo se baviti blatom, nego suštinskim stvarima važnim za građane Srbije. I očekujemo da ćemo takvim radom za naredne izbore biti u poziciji da se borimo za vlast. Kada ćemo biti u poziciji da sprovedemo reforme, smatramo da Aleksandar Vučić nema ni kapacitet, ni želju, ni znanje da sprovede bilo koju reformu. Meni je žao što je to tako. Ja bih voleo da to postoji, jer ja ne bih izlazio iz vlade onda, ja bih nastavio tamo da radim. Meni politička karijera, verujte mi, ništa ne treba. Međutim, toga nema, a nama i našoj deci treba uređen sistem i mi imamo, volimo da kažem u kampanji, a i u štabu naše i među volonterima, ako ne mi, ko? I ako ne sada, sada kada? Hvala. Da li imamo neka pitanja? Verujem da imamo.
Da li planirate postizborne koalicije i sa kim bi to moglo da bude? Mi imamo kriterijume koji moraju biti zadovoljni. Koji su kriterijumi? Transparentnost. Ne može da bude tajni ugovor. Nema partijskog zapošljavanja. Moramo da otpustimo partijski zaposlene kadrove sa kupljenim diplomama. Inače, Srbija neće preživjeti. Mora da dođe do smanjenja nameta na rad. Znači, to su neki principi od kojih nećemo odustati. Ko odgovara tim kriterijumima? Niko. Prema tome, to bi trebalo da bude odgovor na vaše pitanje. Ono što očekujemo je da ove teme i druge teme o kojoj sam govorio nametne svim strankama, jer već možete da vidite ove stvari o kojim ja govorim polako ulaze i ono što Vučić govori. Ali oni samo govori i nikad ih neće sprovesti. Dobro on sluša. A i drugi slušaju, pa već pominju i parazite, samo on bi da prikači parazite za tajkune, a ne za sebe, a on u suštini na vrhu tog parazitskog sistema. I druge stranke su tu također. Tako da to nije nešto o čemu razgovaramo. Bilo je ispao problem, pošto sam na konferenciji za štampu i šale rekao da ima jedna stranka sa kojom sigurno nikad nećemo, to je URS. To ne znači da ćemo sa bilo kim drugim takođe, ali znam da sa njima ne postoji ta transformacija kroz koju oni mogu da prođu da bi bilo šta sa njima ikad radio. Jer ova katastrofalna ekonomska politika u poslednjih 10 godina je nešto što preko čega ja mislim da od toga nema popravka. Pomenuli ste i neke štetne ugovore. Ja ću sad da se vežem konkretno kada su u pitanju ugovori, neću imenovati, sa kompanijama iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. U slučaju bilo kakvog spora, da li mi možemo da se pozovemo na bilo koju pravnu instancu međunarodnog prava, obzirom da je u pitanju, kod njih je na snazi šerijatski zakon, koji ne priznaje te međunarodne instance. Šta se u tom slučaju dešava, znači? Ja ću odgovoriti indirektno. Pošto ne mogu da govorim o tim ugovorima, ja poštujem obavezu koju sam preuzeo. Ne govorim uopšteno. Da, razumem. Ja sam još uvek ministar u vladi, ne znam da li znate to. Samo su mi protivustavno uzeli ovlašćenje. Znači, nakon što sam podneo ostavku, jedino što premijer može da uradi je da uzme ostavku i prosledi predsedniku Skupštine. To se nije desilo, nego je raspuštena Skupština, napravljena tehnička vlada, a onda je premijer uputio raspuštenoj Skupštini zahtev za moje razrešenje i na osnovu toga su, mislim, to je samo Srbija. I nikom ništa. Znači, indirektno ću odgovoriti, da li znate za neki međunarodni spor koji je Srbija dobila? Ja mislim da je to veliki prostor za korupciju takođe, da se ona tu ugrađuje, da u stvari tajnost ugovora ne zahtevaju partneri naši, nego zahtevaju naši insajderi. Pošto svim tim dilovima imate konsultantske kompanije vezane sa vrhovima političkih stranaka, u ovom slučaju sa kabinetom direktno, koje obavljaju neke poslove tu i uzimaju neke probleme. Tako je bilo u svakom drugom ugovoru, tako i danas. Sve te stvari, svi ti tajni ugovori za jedno 4-5 godina se pretvore u neke nove 24 sporne privatizacije. Jedini problem je što ovaj put više nemamo Vericu Barać. I to je, ta žena je heroj našeg društva. Mislim da zaslužuje najviše počasti. Imao sam čast da radim sa njom. Pre nego što sam postao ministar privrede, ja sam 5 godina radio za tužilaštvo i policiju na nekim od najvećih predmeta korupcije i privrednog kriminala kao ekspert, uključujući i najveći predmet na kome je PPPPV i zaradio najveću popularnost. I dosta sam pričao sa njom o tome šta Srbiji treba i složili smo oko toga da u roku od godine dana, ako postoji politička volja, mogu da se postave temelji sistema. I potrebno je neki stotinjak ljudi, a Srbije ima mnogo više od toga, koji imaju znanje, integritet, da postave te temelje, da povuku druge ljude u taj sistem, da nakon godine dana sve krive počnu da pokazuju pravom pravcu. Znači, mi ne možemo za godinu dana da napravimo čudo, ali temelje sistema možemo sigurno da postavimo. U svakoj oblasti.
Znači, ne samo ekonomija, nego i obrazovanje, i pravosuđe, i kultura, i znači sve ovo. Da li ste imali vremena da pogledate materiju vezanu za 24 sporne privatizacije? Pa radio sam na većini tih predmeta, tako da intimno. I? Pa, ne mogu to da govorim. Mogu samo da kažem da način na koji se govori o njima je neka. Način na koji prvi potpredsednik priča o njima, to jednostavno nije tačno. Većina je skrenuta, nije se istraživalo ono što je predmet krivične prijave, nego neke druge stvari. Kako vidite buduću ulogu sindikata? Pa sindikati imaju značajno mesto u svakom društvu. Međutim, njihovo mesto je da kod srednjih i velikih preduzeća se bore za prava radnika koja su iznad nivoa datog zakonom o radu. To su kolektivni ugovori. Svuda u svetu je tako. Kod nas je jedna apsurdna situacija da sam zakon o radu je upisao sve stvari tamo tako da oni u suštini parazitiraju na tom sistemu. Imamo jedan potpuno pogrešan sistem. A još neko pitanje? Prvo bih vas pozdravio što ste došli u Suboticu i odavde krenuli u kampanju i rekao bi, mnogi ljudi sa kojima ste vi radili, ja pratim politiku od 89. godine, nešto sam i učestvovao u njom, privatnu svojinu ovde doživljavaju kao jeres. To je nešto neverovatno i to već traje četvrt veka. Znači, oni koji bi privatnu svojinu trebali da doživljavaju kao alfa i omega privrednih kretanja, oni je upravo suprotno doživljavaju. Ja mislim da niko od njih, da mnogi od njih nisu u stanju da vode jednu običnu trafiku, a ne velike privredne sisteme, a da ne govorimo o državi koja je vrlo jedan složeni proizvod. Drugo, građani, evo sedimo ovo, da postavimo jedno pitanje. Koliko nas državu doživljava kao prijatelj? Nek digne ruku. Ko smatra da mu je država prijatelj? Dignite ruku, ko misli da mu je država prijatelj? Nisam neki provokator, da sam krenuo u tom pravcu nešto da govorim. Želim da budem vrlo dobro namjeren i postavit ću vam na kraju. Pod dva, već su počeli da vas napadaju za neoliberalan koncept. Upravo ti ljudi koji smatraju da je privatna svojina jeres, a ja smatram ono što ste govorili, znači privatna svojina kapital, tržišna ekonomija, da je to potpuno u redu, i visoki nivo socijalne zaštite. A oni sad pokušavaju da vam lepe neoliberalni koncept Miltona Friedmana koji je sproveden posle svrgavanja Allende u Chileu, uglavnom znamo o tom konceptu, ali taj koncept jeste sadržao tržišnu ekonomiju, kapital, ali nije imao ovaj treći element, socijalnu zaštitu, i na tamo se na kraju sve to urušio. Znači, ako se sprovodi liberalni koncept sa sva tri elementa, to je alfa i omega svih danas uspešnih sistema u svetu. I sad bi došlo na pitanje, pošto će vas sačekati sa mnogo čime, postavit ću vam prvo jedno pitanje na koje nisam čuo odgovor. Kako se finansira? To mora da je jako transparentno. I kako će se stranka u budućnosti finansirati? Jer ovde znamo jedna stranka koja pretenduje da sutra pobedi na izboru, na izborima po urbanoj legendi, kažu da su na Kopaoniku primili kufer od 7 miliona evra i da je tako stranka nastala. Velike stranke i ozbiljne stranke ne mogu da nastanu bez novca. Treba ogromna količina novca da bi se jednostavno stranička struktura hranila ili raditi nekim drugim modelom, nekim drugim sistemom, znači na principu da ima dosta volontera i tako, jer ako Platon kaže da je bavljenje politikom najveće duhovno postignuće jednog pojedinca, pa šta su ovi vaši političari danas? Pa sad, ja se, neverovatno je malo i kad vozite, ulazite u Suboticu i brojite broj ovih billboarda, ja ne znam odakle taj novac dolazi, to zaista. Mislim, znam, da kažem. Novac dolazi iz parazitskog sistema. Znači, to je naš novac. Taj novac ne nastaje nigde drugo. On nastaje unutar tog parazitskog sistema. Ili direktno iz njega, ili preko burazirske ekonomije. Znači, nema drugo. To je sve što mi imamo. Kako se mi finansiramo?
Pa mi ćemo za ovu kampanju potrošiti oko 8 miliona dinara. To je novac koji nam budžet daje za. Pored toga imamo donacije i članarine članova i to je neki sitan novac koji dolazi pored toga. Drugi novac nemamo. I drugi novac nećemo nikada. Imamo nešto drugo. Nama je 12.000 ljudi došlo da potpiše izjavu. Pazi, nemamo mi strukturu ljudi, pa to se dovodi u redu da to potpisuje, nego građani sami od sebe došli da potpišu. Ja mogu da vam kažem, to je ravno čudu. I ljudi koji dolaze, za razliku od svih ostalih lista na ovim izborima, su u stanju drugim ljudima da objasne zašto glasaju za nas. I to će nam biti osnovni deo kampanje. Da svaki čovek koji je ubeđen u našu iskrenost i ovo što hoćemo da uradimo, da ljudima u svom okruženju to i objasnimo. Svojim rečima onako kako oni to doživljavaju. I mi očekujemo da će ta i takva kampanja da uspe. Mislimo da je potrebno reformisati čitav sistem finansiranja političkih stranaka nakon izbora, da to mora da bude potpuno transparentno, ne ovaj cirkus koji sad imamo, i da politika treba da postane časna delatnost. Mi sad imamo situaciju zbog ovog provlačenja preko tabloida, da se najbolji ljudi libe da imaju ikakve dodirne tačke s politikom. I znate da vam decu povlače po tabloidima, to je nešto što niko ne želi da podrži. I imamo problem s tim, dosta ljudi koji nas podržavaju, ali ne žele na listu, ne žele u politiku zato što se boje tog dela. To, sve oko finansiranja, to će biti potpuno transparentno, ali to su toliko sitni novci, da bojim se da neće biti ni interesantno da čitati. Znam, ali zbog javnosti. Jasno. Zbog javnosti, da. Rekao sam, ovo nam je stup kampanja. Očekujemo od svih koji veruju u ovo što radimo, da unutar svog okruženja objasne ljudima zašto je ovo dobro za njih i za njihovu decu. Naravno, ako nas podržavaju. A ne, onda mogu isto to da urade i za tu drugu stranu. Idemo, u koju veruju. Da li imamo još pitanja? Recite. Evo ja sam uopšte. Ajde, ti ste. Moje pitanje je bilo baš na čemu ste izvršili, kako planirate kampanju. Na koji način i kako bi mogli da pomognemo? Smo se skupili, a ne sumnjivo delimo mišljenje sa vama. Ovo je najvažnije što možete govoriti. Znači, postoji moguće takođe da budete volonteri. Mi imamo najjaču kampanju na društvenim mrežama. Najviše se govori o ovome što radimo, zato što imate o čemu i da pričate. Zato govorimo o konkretnim stvarima koje vas se tiču. I to je nešto oko čega može da se razvije diskusija, možemo da se slažemo, ne slažemo, ali je... Znate, kad smo prikupljali ove potpise, to je tako prijatna atmosfera, ljudi koji dolaze, razgovaraju o tome šta se radi, postavljaju otvoreno pitanja, dobijaju otvorene odgovore. Nekad se ne slažemo, ali to je tako i to je normalno. Znači, to je centralni deo, možete takođe da budete volonteri, a volonteri uglavnom će sa ovim našim kratkim programom, znači imamo duži program na sajtu, sad radimo i razradu pojedinih tačaka iz programa, razgovaraju sa ljudima i da im na ulici ili u radnjama, u firmama daju to i razgovaraju sa njima. I to je deo gde preduzetnici, na primjer, uglavnom nemaju vremena da budu na društvenim mrežama, a hoćemo da dođu do njih i da znaju da imaju za koga da glasaju. Ovo kad ste rekli da kod nas ljudi ne poštuju privatnu svojinu, to se nema. Pazite, pola miliona ljudi radi u mikropreduzećima. To su preduzeća manje od 10 zaposlenih. 200.000 radi u malim preduzećima, do 50 zaposlenih. To je 700.000 ljudi. A onda još imamo preko pola miliona koji rade na sivu, odnosno rade na crnu. A oni su iz tog istog sektora. A onda imamo još preko 700.000 nezaposlenih. A u javnom sektoru je preko 700.000 ljudi. I tu su i plate najveće i troškovi. Znači, ovaj deo ipak raste i mislim da bi promjena se desila jako brzo kada bi vlada počela sa građanima da razgovara na takav način.
ljudi shvate da je privatna svojina ono na čemu treba dugoročno da gradimo društvo. Ima neki stvari koje nikad ne trebaju da postanu privatna svojina, a to su prirodni monopol. Znači, gde god imate prirodni monopol, mnogo gori je monopol privatni nego državni. I to je nešto što treba da pazimo. Svi koji su svoje vodovode privatizovali nisu dobro prošli. Gde god imate prostor da napravite konkurenciju, tu je privatni sektor superioran u odnosu na... Čime država treba se baviti? Pa da stvori okruženje, da ima regulaciju dobru, da ima dobre inspekcije i kontrole, da naplaćuje poreze, kako bi mogli da platimo sve ono što nam treba u društvu da bi bili humano društvo. Time država treba da se bavi. Ako neki političar ima želju da investira i privređuje, privatni sektor i tamo treba se baviti tim poslom, a ne za dž novcem poreskih obveznika da investira, privređuje, verujte, to je lako, to nije nikakav problem. Nisu vaše pare. Još jedno pitanje. Ako ne prođete, da li ćete odustati ili ćete nastaviti? Pa mi ćemo ući u skupštinu, ali odustati nećemo, bez obzira na sve. Već od 17. marta mi ćemo se vratiti nazad na naše ključne teme, a to je zahtevati transparentnost bez tajnih ugovora, na svakom koraku tražiti da se ugovori obelodane, govoriti o partijskom zapošljavanju, insistirati da se ovi ključni zakoni o kojim se radi sprovedu, i svaki zakon koji bude prolazio kroz skupštinu, mi ćemo ga analizirati, komunicirati sa ljudima, objašnjavati šta je dobro, šta nije dobro i pokazati šta radi konstruktivna opozicija. Ali mogu da vam garantujem, neće im biti lako sa nama. Da li idete na 5% ili na prirodni prag? 5%. Kada je reč o podsticanju privrednog razvoja, da li možete napraviti paralelu dosadašnji način subvencionisanja koga su dobili neki i odabrani, gde je akcenat bio i na inostranim investicijama kroz politiku smanjenja nameta preduzetnicima, pretpostavljam da onda dobijaju svi, koliko dobijaju i da li dobijaju dovoljno da se rešimo sive ekonomije? Kad jedan ključni komponent subvencionisanja je uzimanje reketa, a reket je negde na 30%. Pošto su besplatne pare, a diskreciono odlučivanje. I to smo i zatekli, to je takođe deo krivične prijave što se tiče svijeta. Kad uradite nediskreciono svima, smanjite namet na rad, ja sam dobrovoljno odustao od toga da ja odlučujem ko će da dobije pare. Imao sam budžet od 110 miliona evra i nisam hteo ni jedan da dam. Nego novac trebao da bude sačuvan, da uradimo poresku reformu, da uradimo druge reforme. Zašto je reforma garantuje smanjenje i lagano ukidanje sive ekonomije? Zato što se više ne isplati kad završite reformu da radite na sivu. Ako spustite namete na ispod 20%, onda dobit od toga je nikakva. U stvari, to i kad stavite u knjige, to vam predstavlja trošak koji vam smanjuje profit koji pravite posle, znači jednostavno isplati vam se to da radite. A time onda možete da uzmete i bankarske kredite i tako dalje. Znači, napravite sistem po kome se više isplati, odnosno bolje je svima da budu u sistemu nego da budu van sistema. A i ako bude neko van sistema, barem neće moći da bude ogromna konkurencija onome koje je u sistemu. Pa će onaj u sistemu na kraju pobediti zato što će biti jači. Znači, to je, uopšte nije toliko komplikovano. Međutim, tu nema reketa. Znači, ne možete ni od koga ništa više da uzmete i nema sve mogućih ministara koji dele pare. Ni to ne. Ja bih želao da pozdravim gospodina Radulovića i sve ljude koji su došli na ovaj miting u pravom smislu te reči, odnosno susret sa narodom, a ne sa stranačkim botovima.
I delimično ste odgovorili na, na pitanje moje, kroz pitanje gospođe, ali komšinice, ali izvinjam se što kasnim, ipak vozovi od Novog Sada još uvek putuju preko 3 sata do Subotice. Dakle, pitanje je, šta mislite o prodaji elektroprivrede, vodoprivrede, NIS-a i drugih velikih monopola koji nam se smeše zbog velikog duga koji dolazi na naplatu, a novac ne dolazi u sistem? Rekao sam prvo, prirodne monopole nikad ne treba privatizovati. Ako ne možete da napravite tržište, da ima konkurencija, onda to ne treba privatizovati, onda to treba regulisati na drugi način. Što se tiče Telekoma i EPS-a i tako dalje, te kompanije treba da se oslobode partijskog viška, znači da mogu da budu efikasne, to je jedan. Pre toga ne treba ništa privatizovati, zato što onda dajete nešto gde će, kao što su Rusi kupili NIS pa su oslobodili viška i sad prave profite stotine miliona evra, mnogo više nego što su platili. Da ne govorimo o tome da su dobili recimo sve sva nalazišta gasa u Vojvodini, širom se to strašno. To je rezultat netransparentnosti. To je rezultat da kad privatizujete, niste izvršili popis sve imovine i procenu njene vrednosti, to nam se dešava. E sad, da li treba uopšte privatizovati? Mislim da da, ali metod koji treba odabrati je sledeći. Telekom treba, Telekomu treba novac za investiciju, znači da se modernizuje, da se širi. EPS-u takođe. Budžet ne može da im da taj novac, mi fondove za to nema. Uzimati kredite nije dobro, zato što vam to onda opterećuje poslovanje. Način na koji se to radi, ako hoćete da zadržite te kompanije da budu dostupne građanima Srbije kroz penzione fondove, kroz investicione fondove, naše domaće, je uvedete finansijskog investitora, znači ne strateškog, nego finansijskog, koji je zainteresovan za rast cena, akcije i vrednost preduzeća. I recimo njemu prodate 20%. Sa njim zajedno radite na postizanju efikasnosti u preduzeću, pri čemu cena počinje da raste. A onda kompaniju iznosite na stranu berzu i sekundarno na beogradsku berzu i time u stvari podižete vrednost celog sistema i sistem počinje da vredi jako mnogo, ne samo za budžet, nego onda i za građane Srbije koji mogu da kupuju te akcije, a i za naše penzione fondove i za naše investicije. Ono što mislim da ne treba raditi nikako je prodaja EPS-a, Telekoma, tih kompanija strateškom investitoru koji će ih kupiti kao što je Telekom kupio Mobil. Jer onda od toga sama ekonomija nema ni približno onoliko benefita koliko dobijate ako uradite ovo o čemu sam pričao. Imao bih još jedno pitanje, pošto sam sa poljoprivrednog fakulteta. Zanima me kako vi vidite srpsko, odnosno vojvođansko selo? Da li, koji model zagovarate? Ko je vlasnik svog zemljišta? Da li će neko uvesti agrarni maksimum? Da li će se prodavati zemlja i tako dalje? Da li će imati građani Subotice pravo da poseduju zemlju kao što se sad priprema zakon po kome neće moći da se nasledi zemlja? I od insajdera čujem, ukoliko se ne bavite poljoprivredom. I uopšte, kako mislite da podstaknete jednog čoveka iz Đurđina, da i dalje živi u Đurđinu, to je celo, pored ako mu je cena karte autobuske da dođe do Subotice nazad 500 dinara i da uradi nešto u opštini još 500 dinara, on neisplativo mu je više da ostaje na selo. Hoćemo evropsko selo, hoćemo američko selo, kako vidite ruralni razvoj Srbije, koji su potezi tu? Pa ja mislim da i u toj oblasti, kao i u drugim oblastima, treba da stvorimo uslove, a sami građani će doneti odluku šta da radi. Kad kažem uslove, da reću par stvari. A prvo, ne znam da li znate ovaj sistem subvencija po hektaru, kako da funkcioniše. Daću vam jedan primjer. Ovo znam iz krivičnih predmeta. Država daje 100 evra po hektaru. Država, lokalna samouprava izdaje zemlju za 50 evra po hektaru. Uzimaju staračka domaćinstva, batinaši uglavnom.
Znači, zakupi za 50, dobiju od države 100, čekaju ih da kad iz pošte podignu novac, da uzmu 50 evra. A nakon toga tu zemlju izdaju pravim poljoprivrednicima za 300 evra po hektaru. Eto, to je sistem. I to je sistem subvencija koji postoji kod nas. Nama trebaju mladi ljudi na selu. A da li će mlad čovek otići pojesti svoju porodicu tamo ako nema zdravstveno osiguranje, ako nema penzijono osiguranje, ako nema dobru školu za svoju decu? A kad kažem dobru školu, ja ne mislim školu sa petoro dece, ili 10 ili 15, deca treba da odrastaju sa drugom decom u većim školama, da se nauče na celo društvo. Pa znači, država bi onda trebala, ako nam je to bitno, da plati prevoz dece. Znači, to će nas košta, ali to je dobra investicija. Da se deca voze u školu i vrate kući. Zdravstveno osiguranje, penzijono, o tome sam govorio malo ranije. Znači, reformom poreskog sistema došli bi do toga da zdravstveno osiguranje ide svima, uključujući i svim poljoprivrednim domaćinstvima, da socijalne penzije idu svima, uključujući i staračkim domaćinstvima tamo, i time smo stvorili preduslove za one ljude koji žele da se bave poljoprivredom i vrate na selo, u južnoj Srbiji, ali i u Vojvodini takođe, da se bave. Zemljište ne treba prodavati strancima. Znači, vreme kad ćemo biti spremni za to je daleko, zavisi od toga koliko brzo sprovedemo reforme i koliko ekonomski brzo jačamo naše građane da mogu da se takmiče sa strancima. Veliki problem imamo sa uvozom nekvalitetne robe, poljoprivrednih proizvoda. I to je dumping koji nam se dešava i koji nam u velikom broju slučajeva uništava poljoprivredu. To se rešava ne carinama, nego inspekcijama. Ako imate razrušene inspekcije, imamo, koje kontrolišu one koje hoćete da maltretirate, a puštaju da nam uvoze sve. I ovo nije samo poljoprivreda, nam uvoze bofl tehničku robu. Znači, sve boflu uvozimo. Kad to uradite, onda ste u suštini zaštitili pod navodnicima domaće poljoprivrednike koji mogu normalno na tržištu da prodaju svoju robu. Onda nedostaje još jedna komponenta, to je prerađivačka industrija. A ona je propala zato što smo napravili sistem u kome je trange-frange jedino isplativ, a sve što je proizvodnja skupo, zato što su nam nameti na rad skupi. Znači, to je sve u kontekstu toga i treba da dovedete do... Znači, u svakoj oblasti treba da dovedete da određena oblast društva može da pravi profit i onda će kapital i ljudi ići ka tome gde se stvara profit. Znači, tržišna su rešenja za svaki od ovih problema. Ok, ali čija je zemlja? Zemlju kupuju građani Srbije. Svi? Tako je. Da li postoje agrarni maksimum u našem to željenom društvu? Jel treba? Ja mislim da treba. Zašto? Minimum je treba. Pa evo zašto. Zato što osnovno je pitanje kako želimo na selu da bude poređen kapital. Mi sad i u Vojvodini imamo jednu vrlo karakterističnu situaciju, mnogo puta po Vojvodini, i u svakom selu je identična situacija. Dakle, imate jednog, dvojcu ili trojcu poljoprivrednika koji vrlo ozbiljno shvataju taj posao, vrlo su školovani, vrlo često su i u sprezi sa vlasti, ali ne obavezno, i tako dalje. I oni izuzetno rastu. Oni rastu do nekih granica preko 300, 400, 500 hektara. Dotle, druge male porodice koje vrlo slabo poznaju poljoprivredu i tako dalje, ne prate trendove, nemaju adekvatnu mehanizaciju, oni kada udeju ćerku, oni jutro po jutro, hektar po hektar prodaju i ta zemlja prelazi i na kraju, ako ostavimo taj sistem tako da funkcioniše, doćemo do jednog američkog sistema gde ćemo imati u jednom selu tri poljoprivrednika, odnosno velika farmera. Nećemo više imati ni jedan razlog da zadržimo ostale ljude na selu. Gradovi će nam i dalje rasti. Ili... Sad ste ušli u jedan težak socijalizam i plansko ekonomije. Ja razumem, imate najbolje namere. Međutim, sve ne funkcioniše tako. Vi bi da kažete ovako, ti ljudi ne znaju šta rade,
ne umeju da se bavim. Ne bi smo bili prva država koja ograničila... Ne, ja nisam rekao da ne bi bili, ja ću da pokušam da objasnim, mislim da je taj pristup pogrešan. Znači, mi ćemo sad da sednemo i da odredimo ko će čim da se bavi, šta mi mislimo da bi ljudi trebali da rade, i da onda u stvari podstičemo tu i takvu delatnost našim novcem i da je to najbolji način da ga iskoristimo. Zato što vi mislite da bi na takav način neka domaćinstva trebali da osposobimo da se bave nečim što oni sami nisu već smislili da rade. I da je to posao države. Ja mislim da nije. Da, onda moramo biti svesni gde ćemo doći. Gde ćemo? Pa doćemo u situaciju da će svi otići sa selo. Pa ja ne mislim da je to tako. Druže, Google ti je otišao na selo, osnova, mislim, tako pričao. Jeste, ali Švajcarci da bi to sprečili, oni bi se stavili poreze mnogo veće. Pa, postoji poreska politika i druga stvar. Ako ovaj, napravimo sistem u kome je dobro se baviti poljoprivredom, odnosno možete da napravite profit, a govorio sam o stvarima koje će doprineti to. Ako takođe pomognete ljudima da kad dođu na selo preko zdravstvenog, preko penzionog, preko školstva za decu, onda će prvo morati da nauče nešto, da se sami za to interesuju i da u suštini sami odluče će da se posvete toj delatnosti. I onda će naći svoje mesto. Država nema potrebe da se meša u taj deo. Dobro, imamo trenutno stanje, imamo željeno stanje, imamo puteve kako doći do njega. Ne postoji željeno stanje. Ne postoji. Ne. Znači, puštamo potpuno da nam selo ide u kojem god hoće pravcu. Ni u kom hoće pravcu, ja rekao sad, ako postavimo stvari, odnosno sistem takav da je dobar za one koji će se baviti poljoprivredom, onda će se više ljudi baviti poljoprivredom. I stvar radit će na tim domaćinstvima. Vi ste opisali situaciju u kojoj kažete imate domaćinstvo koje ne ume da se bavi tim poslom, koji ne zna kako da koristi nove tehnologije i koje polako prodaje jutro po jutro. I hoćete njih da osposobite da oni rade nešto. Pa to jednostavno ne... Ja bih za početak ograničio ove velike, da ne mogu beskonačno da se šire. Prosto, zemlja je monopol. Ne možemo dozvoliti da to na kraju... Ja mislim da ne da možemo, nego da treba da pustimo. Ono što za američko selo. Ono što se naplaćuje, to su poreze. To je prirodni resurs. Rekli se da je to, to je najveći od... Znači što je najprvi sistem kooperacije, recimo, konkretno pod vrijeme najbolje. Visok je profit. Ako je to, mislim, ono, nego... Jeste, ali to je... Ako je to pokreća, recimo sad, ako zvodi šećer red. Zašto ne bi jedna četvoročlana porodica radila 10 hektara imala 10.000 eura? A država da sistemu zakon da je to moguće da ima profit. I tako može u ovoj vojedini da radi pola milijuna ljudi. Imamo nezaposleno 100.000. I sistem će to omogućiti, tako, ali mora svaki... Zato je sistem u kojem on priča, zašto u Dansku je 100, lupa, 180 hektara maksimum, nije bitno. Radi meni zapadno, prije to znači pa znam. Sistem kooperacije je čudan, kooperative. Ja ne mogu kupiti traktor, ali nas 10 može, vrlo prosto. Naravno. Ali to treba omogućiti. Omogućiti čim? Pa to je tržište. Sistemom, zakonima. Država mora to da bude cilj. Pa šta drugo? Ali na kraju... Da li ono što on kaže, da nismo radi ovde 5 hektara u kooperativu? Na kraju neki ljudi moraju da odluče da uđu u kooperativu. Ili mislite da ih terate da uđu? Interes će mene, natraće mene sve nas interes ako budem imao kooperativu. Ja o tome i govorim. Znači, postavljamo sistem u kome postoji interes, ljudi o to rade. Dobro rekao, gospodin, nikako da može biti interes ako neko ima bilo kojim sredstvima da omogućimo se da on ima 5000 hektara najkvalitetnije zemlje u okolini Subotice. Ma nije ušte bitno da li se zove Matijić, može se zove... Postoji razlika... Ne, nekako ušte zašto. Jeste, postoji razlika između poljoprivrednih domaćinstava i velikih korporacija i one se tretiraju različito i danas kod nas i zna se kome može, kome ne može. Znači, u tom, mi sad ne govorimo o tome, govorimo o samim poljoprivrednim domaćinstvima, gde treba njima da uređujemo dokle mogu da idu. Ja mislim da tu ne treba, što se domaćinstva tiče. Što se korporacija tiče, da. Inače, ovaj ugovor sa Aldafrom je u stvari, pošto Kostić i Delta ne mogu da kupe veliku zemlju, pošto bi to bio veliki problem. Dosta su kupili. Pa jesu, ali hteli bi još.
pošto ne mogu da kupe... Pa ja ne govorim o tome, mi smo govorili o poljoprivrednim domaćinstvima, ne o Delti i Kostu. Ali ako domaćinstva... Jeste, ali postoji razlika između te dve stvari. Kad se prodaje zemlja, ne prodaje se ovaj, Kostiću i niti oni kupuju jutro po jutro. Znači, ovo je pitanje među fizičkim licima. Ovde što imamo, Arapi treba da posluže samo da bi kupili zemlju i dali je na obrađivanje Kostiću i Delti. Znači, to je otprilike šema koja govori.